Drugo junsko veče pamtit će učenici završnih razreda Ekonomsko-trgovinske škole Vuk Karadžić i Tehničke škole u Staroj Pazovi po svojoj maturskoj proslavi. To je veče za koje su se ovi mladi ljudi dosta dugo spremali i sa nestrpljenjem ga očekivali, jer ovim se za njih završava još jedan važan period u životu. Pripreme su tekle, onako uzbuđenje i sve. Baš je bilo, ne znam, mogla opišem taj osjećaj. Verovatno vi znate kakav je to osjećaj. Nakon ove škole, da li nešto upisuješ ili planiraš da radiš? Upisujem krivično pravo u Novom Sadu i planiram da to završim do kraja i da se bavim tim poslom, pošto to volim baš. Veoma malo novca je potrebno da se lepo obučete i ne toliko puno vremena da pronađete te lepe stvari. Da li je to prvi put u svečanom odelu i kako ti doživljavaš ovo veče? Doživljavam kao da ćemo se lepo provesti, da ćemo biti nezaboravno i naravno četvrta je gotova i treba se proslaviti. Koja ste vi škola? Tehnička škola tipograf. Nakon završetka školovanja planiram da studiram društvenu ekonomiju na privatnom fakultetu. Ekonomija mi je išla dobro tokom ove cele četvrte godine i mislim da ću uspjeti. Sigurno ne znam šta me očekuje, ali sve je bilo super. Očekivala sam normalno, ali opušteno. I spremala se dugo ili? Ne, nisam. Najviše sam samo haljinu birala i to je to. Također odlaziš na matursko veče? Isti hotel, sve isto. Ali ti si se odlučila za neku opuštenu varijantu? Naravno. Pa što, zašto svi moraju biti isti na maturskoj večeri? Roditelji nisu željeli da otkriju koliko je matura koštala jer im je prilikom priprema za ovo veče jedino bilo bitno da njihova deca budu zadovoljna. Pa to je nešto najlepše što možemo dočekati. Ne znam, prelepo. Puni smo utisaka, sve je lepo, svi su prelepi, sve je super. Divno. Koga ste vi upravo ispratili? Ćerku. Da im bude lepo večeras, da i vreme posluži, da se druže i da im bude sve najlepše. Svima želim. Ja pratim od moje svastike ćerku i od moga brata unuka, to jest unuka našeg. I radostan sam i veoma, veoma zadovoljan što vidimo ovako puno mladosti i nečega što će doći za nas, a nadam se da će biti mnogo bolje od nas. Okupljene svršene srednjoškolce u dvorištu i ispred škole došli su da isprate i mnogi prijatelji, budući maturanti, poznanici, rođaci, no zaustavili su se i prolaznici dok je ova generacija maturanata ulazila u autobus i zajedno sa svojim profesorima otišla u dugo očekivani provod u jedan od beogradskih hotela.